Posetu Leskovcu predsednik Srbije Aleksandar Vučić započeo je obilaskom opšte bolnice, čija je rekonstrukcija u toku, i tom prilikom osoblju uručio 3D mamograf. Predsednik je istakao da će i ostali gradovi koji nemaju ovaj aparat uskoro dobiti mamograf najnovije generacije. Mi danas u Leskovcu imamo i sa ovim što dolazi i magnetna rezonanca. Dakle, prvi put ćemo imati sve što ima klinički centar, dakle imat ćemo dva multislajsna skenera, dva najmodernija rentgena, i to iz Holandije došlo, dva ultrazvuka, jedan mamograf, jednu magnetnu rezonancu, sve su najmoderniji aparati i to je nešto što Leskovac nikada nije imao. Ja dočekao je posle ne znam koliko godina i kao što vidite mi celu bolnicu rekonstruišemo, dograđujemo neke nove delove, to je preko 40 miliona evra. Do kraja godine, prema rečima Vučića, opšta bolnica u Leskovcu dobit će i magnetnu rezonancu. Ministarka Grujičić je odobrila da se uradi i angiosala ovde u Leskovcu, to je dodatnih 1,3 miliona evra, tako da će ovo biti jedna velelepna bolnica koja će moći sve potrebe stanovnika Jablaničkog okruga da u potpunosti podmiri i pre svega da doprinese boljem zdravlju naših ljudi, naših žene, kada je reč o mamografu, i sve što smo kupovali je najsavremenije. Sam ne bojim se to tačno rekao, sve je novo, sve je najsavremenije i sve su najbolje svetske mašine. Potom je na svečanom otvaranju fabrike za proizvodnju navlaka i sedišta za automobile Aunde predsednik Vučić rekao da se moramo boriti za svakog investitora, jer to znači bolji život za naše građane. A ništa od toga ne bismo uspeli da obezbedimo da nemamo investitore, da nemamo poslodavce, da nemamo radnike koji vredno rade, jer su oni ti koji plaćaju porez, oni su ti koji nam omogućavaju da povećavamo penzije, oni su ti koji nam omogućavaju da gradimo našu zemlju, da gradimo puteve, pruge, bolnice, stadione i sve drugo. Hoću se zahvalim vama, hoću se zahvalim premijerki Meloni, gospodine Gori, na tome što uvek insistira na ulaganjima u Srbiju, na investiranju u Srbiju. Fabrika je počela sa radom 1. avgusta i već zapošljava 300 radnika. Poštujemo svakog radnika jer su oni zaslužni za uspeh svake kompanije, rekao je generalni direktor Aunde Srbija Anino De Venecija. I nosili laboratorij i Leskovac. Naši radnici u Leskovcu su srećni što su našli posao u kompaniji i ovde se nadamo da ćemo ostvariti uspeh kakav ostvarujemo u Jagodini već 9 godina. To znači da Aunde predstavlja stabilnu i referentnu tačku u Srbiji. U planu za sledeću godinu je posao za još 260 ljudi. Radnici koji rade nepuna 3 meseca zadovoljni su uslovima. Ovo je mnogo lepši, lakši, plata je bolja, super je sve. Dobila sam ponudu za novi posao koji sam sa zadovoljstvom prihvatila, tako da sam izuzetno srećna što sam dobila novi posao. Daću se od sebe kao i u prvoj firmi, Džinsi, da budem najbolji radnik. Predsednik Vučić je zamolio generalnog direktora Aunda da razmisli o tome da posle Jagodine i Leskovca otvori pogon i u Vranju. Ja sam rekao gospodinu Aninu kada bude pravio, prvo da ovde podigne do 900 ljudi zaposlenih, a kada ovde dođe do 900 ljudi, onda da se spusti malo do Vranja. Imamo mi jedan stari pogon Jumka, ja tako moram da mučim ljude. Jeste. Jagodina je mnogo lepa i Leskovac je mnogo lepa, ali i što je Vranje lepo. Mora bar tri mesta kod nas ima, kaže se to sveto trojstvo, bar tri mesta, Anino. Aunde Grupa se smatra jednom od 100 vodećih proizvođača u automobilskoj industriji. Ova italijanska kompanija je, kada govorimo o Srbiji, otvorila prvu fabriku u Jagodini i u njoj trenutno radi oko 900 ljudi.